Pozdrav svima ljudi, danas ćemo odgovoriti na vaša pitanja Bahara. Prvo pitanje je od Anite Sušnjake. Koliko dugo se bavi sa YouTube-om? Pa ja se bavim oko... Točno znam da... Točno znam! 4. svibnja 2016. Sad je 16. A već 6 mjesec. Tako da ne bavim se baš dugo. Pa, hajmo na drugo pitanje. Od mene Horvat ima jako puno pitanja. Odabrat ću, on je napisao 17, ja ću obrat maksimalno 4, zato što je jako puno napisao. Pa hajde počnemo. Gdje se vidiš za 5 godina? Pa ja se vidim za 5 godina u školi. Onda, bojiš li se šprice kad ideš na vađenje krvi? Ne, nikako se ne bojim. Treći pitanje, najveći strah, mrak. Opiši se u 3 riječi. Pametna, volim se zezat i volim se tući. Broj 4. Tvoj omiljeni san. Tvoj životni san, ispričavam se. Moj životni san je da imam uspjeh u životu, da stvorim svoju obitelj i da radim na omiljenom mjestu. Od Valentina Novak. Valentina, čao. Hoćeš li snimati romantične videe sa Robinatorom? Neću romantične, ali 100% da ću snimati. Onda... drugo pitanje, misliš da će skupiti više pregleda nego Robinator? Ne, neću više skupiti pregleda nego Robinator, zato što je jako poznat. Tako da pošaljite mu da mi se sviđa Robinator i njegova stranica. Ne kao dečko, ne kao prijatelj.